Pink, naravno i ove subote sa vama. Ja odmah da pozdravim moje goste koji su tu već lepo smestili. Olivera, Katarina, jedan aplauz za nju. Ste dobro? Odlično. Odlično, dobro. Gospodin Čanak. Dobrodošli. Jeste vi dobro? Dobro. I Ksenija Pajči. Moja kose, da, prošle put si bila smeđa, koliko se sećam. Da, jesam, ali produžila sam sve to. Produžila si i obojila, da. Produžila sam sve u životu. Sve u životu, to ću da vam kažeš. Ti produžila, mnoge povećavaju, ti nisi ništa povećala. Za sada ne. Za sada ne, dobro. Ono što sam povećala, povećala sam. To ima tome, tako da, naravno. Evo ovako, publika je tu, koja će pored mene da vam postavi još po neko pitanje. Ajde da vidimo šta vas zanima da čujete tokom ove emisije o gospođi Oliveri Katarini. Kako je to biti živa legenda? Kako je biti živa legenda? Hvala. Iznenađenja izlaze iz njegovog lonca. Kakvo iznenađenje iz njegovog lonca? A, pa da ti kažem... I na svakom magazinu im date po neki recept, tako morat ćemo i danas da ostanemo dosledni, jel može? Naravno. Dobro, i... I šta je na kraju za mene? I za Kseniju? Provokacija moje drugo ime. Je šta? Da, je provokacija tvoje drugo ime? A, da, provokacija jeste, da... Kapiram da jeste, aha. Ajmo, džingl, pa da radimo. Malo sam se začudila ove ime. Začudila si se, jel da? Ajmo, džingl, pa da radimo. Za sad se zove provokacije samo. Aha, pa šta? E, pričat ćemo. Džingl. Džingl, sa nama u studiju Olivera Katarina, Čanak i Ksenija Pajčin. Ko ne zna ličnost. Ko ne zna, da. E, ajmo odmah od početka. Ja sam vas citirala, odnosno prvo pitanje sam gospodine Čanak nekako ukrala od vas, ajde tako da kažem, gde ste vi voleli da na temu srpskog mentaliteta ističete onu tezu da ono što se najviše prepričava o srpskom narodu su trač i vic, da trač mora da bude pikantan, a da vic mora da bude duhovit. I ajde da vas pitam, vic koji vi najviše volite da pričate ovih dana, ili inače u životu koji volite da pričate, i recimo trač koji se o vama bio najpikantniji i najviše se prepričavao, ne mora ovih dana, nego u životu inače. Pa ne znam, pravo da vam kažem, ovo oko viceva, nažalost više nema viceva, sve je istina, tako da... Pa i to je vic. Ali ima jedan dobar vic. Ima jedan dobar. Jer ima, čujmo ga. Ja stalno pričam. Koji? Pa je sad neće nam vez. Ne, hoćete ozbiljno vic? Pa da, da, hoćemo. Ali pričala sam ga već 100 puta. Nema veze, pa ja sam rekla, onaj koji se najviše priča. Pa ne znam da se on najviše priča, ali ja volim viceve o Romima. Tako da ima jedan dobar vic, dođe mali cigo u školu i ovaj prvi dan u školi, jel pričamo ili ne? Pričaš, pričaš. I sad uče on i učiteljica kaže 1 plus 1 su 2, 1 plus 1 su 2. Ajmo svi zajedno, 1 plus 1 su 2, 1 plus 1 su 2. Nema veze, dolazi ciga sutra u školu i kaže učiteljica, šta smo učili cigo prošli čas? Pa nisam se zapamtio tekst, ali znam melodiju. No, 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 no. Ja ovo je super! Ja sam ga pripremila i ga samo pričam. Genijalno! Gospodine Čanak, vic koji vi prepričavate najčešće? Pa kada sam, nema toga baš. A nije zapamtio melodiju, ali znam tekst. Da. To, eto to. Jeste. Olivera? Vi viceve volite uopšte da pričate? Ne, ja prvo, jako sam netalentovana za viceve. Jedno vreme sam pokušavala da ih pričam. I ja se tako oduševim u početku i slatko se ismejem dok pokušavam da probam. Kad dođe do poente, ja zaboravim poentu, bruka i sramota. I naravno, ljudi ne shvate uopšte o čemu se radi, tako da više uopšte ne pokušavam da pričam viceve, da se ne bi brukala. Dobro, a najpikantiji trač koji se prepričava u životu? Pa posljednje vreme sam čula, pošto i ja povremeno, zamislite, mislila sam da to nikad neću, ali eto, ja sam se, Boga mi, primila na ovu farmu. I odjednom čujemo, ona mala Maja priča, kaže, znate da su nju silovali na brodu nekom? Vas silovali na brodu? Jo se prekrsti, mene nikad niko nije silovao. Šta je to?
Ona tako lagno to izgovori, osta živa. I, jel se vam usijeli telefoni u tom trenutku? Pa jeste, zovu me prijatelj, kaže, si ti čula šta ona priča tamo? Rekao, baš me briga, nek priča šta hoće. Mislim, znači, nije to... tačno to što je rekao? Ma ne da nije, ma naravno da nije tačno. Prvo, ja uopšte ne verujem da se žena može silovati, osim ako je ne prikuju ko Hrista. Ja trebam da sedim i dalje, da ništa ja, ne Ja mislim da ne može da bude silovana žena. Ne može. Naravno da ne može i da je to glupa priča. Onda bolje da... Da, a reci mi najpikantniji trač od tebi, Ksenija, to si vici nam fenomenalno ispričala, trač. Da, a trač još fenomenalniji. Ja, šta su rekli? Pa ne, toliko bilo tračeva da prosto to je meni ko neka veš mašina puna prljivog veša, pa mi je prosto glupo da izbacim to, a da ne stavim, da ne reklamiramo sve te proizvode. Pa ne bi iznosila ništa, ali otprilike ovih 6 meseci je onako bilo baš skaradno. Tako da, ako neko ima lošu probavu ili želi da povrati, može da pročita nešto o meni. Joj, toliko. Da, super rekao. Dobro. Gospodine Čanak, vi ste imali onaj izjavu, svako malo hoće da me ubiju. I stalno neke pretnje i pretnje. Vam neko preti ovih dana ili sad su svi se smirili? To je normalno nekako. Za političare, da. Da. Međutim, dobra vest je u tome da obično ti što mnogo prete od njih neke velike, velikog posla nema. Tako da, dok prete, dobro je. Dok prete, dobro je. Pa jeste, kad prestanu da prete, on čovjek počne da razmišlja šta se od događa. Ili sam propao s popularnošću, pa više nikog ne zanima šta govorim. Ili ne obraćam pažnju. Ili su počne nešto da rade, pa prestali da se dopisuju. Prestali da se dopisuju. Znači, to je SMS. Pa jeste. A kako ste dobili te pretnje? SMS-om ili na poštu ili usmeno ili kako? Uglavnom su to pisma, baš pisma. Pismo. Na primjer. A su i tebi ime, imali ste ti pretnje tog tipa? Ne, ali ne, ja znam da se oni svi plaše mene. Svi se plaše? Sve te velike zvezde i to. Nažalost, ja znam sve njihove priče. I baš bi bilo strašno da ispričam ko ulazi i izlazi iz njihovih odeja. Ali ja to nikad neću uraditi. A ima toga za knjigu, jel da? Sam ja velika žena. Molim te, ja ću ti do dana pomoći da napišeš biografiju. Da mi to sve sad... Ne mogu, ne idem na taj fazon. Ne ideš, dobro. Olivera? Sad ispričat ću sad prvi put nešto što se meni događalo poslednjih godina. Naime, kad sam imala promociju knjige u Prosveti, pojavljuje se jedan mladić i zavapi onako svim onim svetom. Majko, majko, zašto si me ostavio? I ja, ljudi, meni su se noge otekle. Šta se ovo dešava? A kome se obraća? Meni? Meni, majko, majko, zašto si me ostavila? I sad ja gledam, on je Rom, ovako kovrđave kose, otprilike godina moga sina. Komu je vicari? I ja kažem, rekao, pa ko te to lagao, pa kako, ko ti je to rekao da sam ti ja majka? Ali to je stvarno strašno. To, ja mislim, neprijatnije nešto ženi nijednoj ne može da se desi. Što ste pravili? I ja sam lepo sa njim pokušala da razgovaram, molim te, pa neko te je prevario, pa kako to da sredimo, pa kako da ti pomognem da shvatiš da nisam ja tvoja mama, ja imam sina. Svi znaju kad sam ga rodila i tako ne mogu, misli, strašno nešto. I dobro, nekako mene ljudi spasu, tamo odemo, mi sklonimo se i tako dalje. Međutim, na pijaci, tu, meni piljarica jedna kaže, znate, ovo vam je ostavio vaš sin žrgarepu neku i nešto. Kaže, to mi je vaš sin ostavio na poklon, on kaže da ste vi njega ostavili, ali da on jako vas voli. To je ta isti. Onda je on mene presretao na ulici, pa me je presreo ispred kuće sada gde stanujem. Ja premrem živa. Majko, majko, sve do jednog momenta, pa jeste, možda su ljudi mogli da poveruju da stvarno... Možda je njegov otac bio patolog. Ne, idemo sada na pijacu, pa će mi ja objasniti. Ali šta se dogodi? Bila je, moram da kažem, sahrana Olje Ivanjicki, na kojoj sam i ja bila. I samo u jednom momentu vidim, uznemirili se ljudi, on je došao do kovčega Oljinog i tamo napravio
scenu da je ona majka, sad se prebacio na nju. Aha, to je psihopata, okej. On je neki. Majko, da imamo često, sad zavisi. Ja sam se brže bolje sklonila. On sve nešto malo olja, Olivera. Na ne znam, strašno nešto. Majko, budi ti majka. I onda sam se prekrstila, mislim, zahvalila sam se Bogu da stvarno ljudi ne poveruju da je on moj ostavljeni sin. Ja je rekao da nije neki muškarac bio patološki zaljubljen u vas, pa rekao sinu, kako ste mogli majka. A to je isto bilo, ludaka patološki. Ludaka patološki zaljubljen. A celom jedan je gađao plašim. Zato što niste mu pogled. Tako se on zadovoljavao. Zato što nije rekao plašim. On se tako zove. Odgovorila majko, majko. Ovako je lift bio bočno, a ovako moj stan. I on samo zazvoni na vrata, uđe u lift. I u momentu kad ja otvaram, on baci flašu i brzo siđe liftom, da ja uopšte ne vidim da je neko bio, razumete? I ko je, kao ne vidim. I dok nisam uključila, ukopčala da je to liftom on siše. I prijavim policiji, nađu tog manijaka i dobro, zaustavi se to i verujte, 20 godina je prošlo, ja stanujem u nekom drugom stanu, zvoni telefon. Ovde znate onaj mlekađija. Što je ostavljao mlijeka? Ja, on jade. Kad su ostavljao mlijeka, on ispred. Tako da. Moram nešto da kažem, ja inače, da. Da? Meni niko ne sme da priđe, pošto sam onako, imam taj neki svoj fazon i trebali se tu da skrešete odmah. Znači, ne sme to da se dozvoli. Nikako mlijeko i ništa. To je samo odmah u glavu. Ne, pa to je bilo telefonom. Pa telefon u glavu. Ne, ja sam naravno odmah spustila telefon. Dođi, ljubavi, jedno, čekam da dođeš. E, pa ja nisam tako ratoborna kao ti. Ne. A delovali ste. Pa, moje oružje drugačije. Ja, gospodin Čanak kao na tenisu. Lesno, levo, desno, levo, tako radi glava sve vreme. Moje oružje veće. To je ova današnja omladina i nešto što je bilo romantično. E, imam ja onda tamo pitanje onda ovako. Sergeja Ćetkovića svi znate, ovog popularnog pevača, koga žene to niko vole. Da, jeste. I on stalno na koncertu ima na hiljade, uglavnom žene. Na poslednjem koncertu u Centru Sava, to je koliko prima, 4000 mesta ima Centar Sava, sve su bile žene. I on opet na pitanje novinara, stalno ga pitaju na temu kao zavodnik, tolike žene oko tebe, a ti u braku. I onda on je uvek ima tu duhovitu rečenicu i kaže, ma sve sam ti ja, bre, samo ti zavodnik nisam. E sad, da li ova rečenica bila svojstvena i vama i zbog čega? Ajmo od vas, gospodine Čanak. Pa nisam čak ni sve. Pa kako mi zavodnik je to? Kakav zavodnik, ja vam. Šta je uopšte, mislim, ne znam šta znači zavodnik. Ne znam. To mi je malo komplikovano da razumem, zato što prvo ko se dopada svim ženama... Nešto je sumnjivo. Da, to sumnjivo. Je strašno. Ko se dopada svim ženama? To, nekako. Ja, isto to. Ja. To je prvo. Drugo, šta znači zavesti nekoga? Kako se može pametna žena zavesti? Pametna žena? Nikako, mislim. To ne može. Pa žene biraju muškarce, ne muškarci žene. Aha. Pa mislim, to je važno tako bilo. Ono što pametne žene... To znači pametne žene biraju muškarce? Pametne žene znaju vrlo dobro da je glavna stvar da muškarcu daju iluziju da je on izabrao. A, da, znam za to, to znam. Znam da znate. Zato i kažem. Što znači, onda ova rečenica nema šanse da je svojstvena vama. Ma kako je? Znači, sve ove žene o kojima smo pričali u vašem životu, a stalno s novim magazinom, mi stalno pričamo o tome, jer znači da su one sve vas zavele, vi niste nijedna. Ja sam samo žrtva u tim odnosu. Samo se... Dobro. I dalje dešava. Dakle, ja... Sve sam vam, ja samo zavodnica nisam. Pa, podsvesno, verovatno da jesam. Pošto to nešto izlazi iz mene i sve što sam htela, to sam i želela. Dobro. A ti si često govorila za sebe da si lakoverna i da si zaljubljive prirode i da si se mnogo puta opekla. A to je dobro. To je dobro. Prosto ti me sazrvaš. Tako da je to jedna dobra stvar. A nešto si mi još... Čekaj samo da mi... Da li ti ova rečenica svoj sferi nije? Sve sam ti ja samo zavodnica nisam. Da, inače ne volim ljude. Volim užasno duhovite ljude. Volim dobro opuštenu atmosferu. To već svi znaju. Inače u ostalom... U drugoj situaciji postajem potpuno luda. Da, da, to svi kažu, da, komentarišu. Da. A čekaj, što postaneš tako? Tako što se brani. A tako se brani? A jao, jesi, to se bišla. Ona je duboko nežno biće jedno.
koja je stalno u gardu zato što stalno se osjeća da je ljudi napadaju, da je ona neshvaćena. Ja ti kadar na Kseniju to... Mnogo ima razloga. Ne, zato mi je bilo strašno drago da je ona u gostima zajedno sa mnom. A gospodin Čanak? Imam zaista... Pa dobro, on je jedan čovek koji... Ovo je matrijarhat sada. Čekajte. Pa dobro, mogu i nije morao. Ja sam htela od nje da stvara zvezdu. Od nje ste htjeli da stvarate zvezdu? Da, zvezdu pravu, svetsku. Je li istina? Prelepa i sad je lepa, ali je bila još lepša. Možda je motivnija i da me malko samo poslušala. Ja sam htela da je malo smirim, da je malo ukrotim. Ona je mogla veliku karijeru da napravi u Španiji. Ali kad bi vi smirili sami sebe... Ali nemirna je jako. To ima ona teza, možda će grubo da zvuči. I onda si jako biti na mene, pošto me uradila jedno, da se sluti rugio. A to si odavno radila. Ništa to, Boži, sve dao. Zato što bi mi toliko pričali, ona se dosta ljutila na mene. Najgore ovo... Vrištanje na telefon, ona mi je svašta rekla. Svašta ti je rekla? Da. A sad moram da vas pitam, pošto se svi bavite muzikom, koja vas pesma podsjeća na vašu tragičnu ljubav, a koja je na trenutak kada ste se vi i ona upoznali? Pa nemam ja tu... Nema ti taj moment. Ne vezujem se za pesme. Tragično. Ne. A neka pesma koja vas podsjeća na trenutak kada ste se vi, na primjer, i Jelena upoznali? Pa bilo je te noći više pesama, ali se takođe ne sjećam ni jednog teksta. Zbog alkohola. Ne, priča je već to, priča je. Ne, nego zato što sam bio zauzet gledanjem njenih očiju. I, dobro. Ajmo, Olivera, Ksenija. Pesma koja je podsjeća na tvoju tragičnu ljubav ili onaj trenutak kada ste vi... Da, moje ljubavi su bile komične. Komična, dobro, dobro. Ne, u stvari, to je tragi komika jedna koja na kraju se ja smijem samo i sebi. Tako nek bude od Nine Badrić bilo koja pesma i od Silvana Ramenulić nek bude za uvek Šta će mi život bez tebe, dragi, što se ne odnosi ni na koga, nego na mog psa Milisavu. Zato tebe volim, što si tako plesala. Kakav onda čovjek treba da pojavi sada ovde pa da ti srce zaigra? Meni? Da. Pa, da ja hoću. Da maše repom, kaže ga zvonica. Sve što sam želela, to sam imala. Sve, dobro. Tako da, da mašem repom, bilo bi. Dobro. Toliko. Olivera, samo kratko da nam kažete kakav treba da se pojavi tu sad pa da vam srce zaigra? Ne postoji. Više ne postoji? Ne. Tačno to tako dođe kasnije. Ne postoji, ne postoji. Gospodine Čanak, vas neću da pitam, pošto vama srce igra sve vreme, pošto vas Jelena gleda. On je najsrećniji od nas. Ajde, odajte, pa idemo da se gledamo. Šta je koji sam ja volela? Dobro. Bili su pravi muškarci. U svakom pogledu. I fizički, i mentalno. I bili su obrazovani, i muževni, i tako. Jake ličnosti. Ovi danas što nam ih nameću preko bare, ovi muškarčiće male. Aha, ovo Brad Pitt od 1,20 m. Oni su kao devojčice, Brad Pitt, pa to mene u životu ne bi zanimalo tako. A u kojoj kategoriji onda spada gospodin Čanak? On je muškarac. Brad Pitt! Dobro! Samo sam ljuta na njega. Ljuti ste, što? Mnogo mi je žao, tako jedan duhovit čovek, tako jedan zanimljiv čovek. Zašto se zauzima za tu vojvodstvo, to toliko, evo sad se odmah uozbiljio. A ne, to mi je žao. Za to mi ostane, a? Nek ostane na tome. A moram ja imat neku manu. Pa super. E, dobro, se slažete da vam publika postavi po jedno pitanje? Jel može? Neka pitaju. Ajde, publika pitanja. Katarina, Čanak i Ksenija. Ajmo, pitanja publike, naravno posle reklama idemo. Ko? Ko je sada? Za gospodina Čanka. Gospodine Čanak, koliko puta se desilo da ženi iz vašeg političkog okruženja traže vaše recepte, pa čak poželi i obuku u kulinarskim veštinama? Iz političkog okruženja? Jeste, iz političkog. Nikada. Ja sam htjela da kažem. Nikada, zbog toga što uglavnom žene koje suđu u politiku nemaju vremena za kuvanje. Tako da je onda kuvanje ostalo u pouzdanim mojim rukama. Ili dobro kuvanje. Hoćete vi skoro da objavite neki kuvanj?
Jeste pa, razmišljali na tu temu? Ja, to bi se prodavalo... Ja ću reći sledeće. Suviše sam mlad da bih objavljivao kuvar. A razlog je sledeći. Ako hoćete budete pošteni, onda morate napisati kako jeste. Ako napiše te kako jeste, onda ste kao mađioničar koji odaje svoje trikove, pa više niko neće mu dođe na predstavu. Aha. Tako da, još malo pa ću onda. Dobar, pošto znam da kada sam rekla da će biti moji gosti, su rekli obavezno da ga pitaš za neki recept. Ja kažem, pitaću ga više za te recepte, tako trebalo bi taj kuvar da smislite. Ajmo, za Kseniju, ajde. Čudi me zašto. Koju vas su novine pisali o vama, a voleli biste da je to isto? Ako je laž pisali, ja volila bi da je istina. Aha. Da neko laž... laž pisali, a da bi ja volila da je istina. Da. Na primer, da se... Da vas pojasne. Ja, ludnica, ovako. Ja bih volila da ništa nisu pisali o meni. I da sam ja mogla da uradim ono što sam ja htela. Da napravim neku kućicu svoju i da to sve bude tako kako sam ja htela. Znaš, ono kao Branko kockica. Ajmo. Ja imam pitanje za gospođu Liveru. 30 godina se niste pojavljivali u javnosti i za to vreme estrada se dosta promenila. Koja promena vama najviše smeta? Vulgarnost. Užasna vulgarnost, banalnost. Žena više nije žena. Nego? To je strašno. Žena je odrekla se dostojanstva. Zaista se odrekla dostojanstva. One se nogataju tamo i čemu to uopšte sve? Vulgarne su, izgledaju kao neke... Evo, gospodin Čanak ima glavu sve vreme. Dame iz neke provincije duboke. Tačno. Ne mogu da prihvatim da Srbija pristaje na takvu Srpkinju. Ne mogu da prihvatim. Treba da se vrati dostojanstvo ženi našoj. Ne, nego prava seksualnost. Ali ona mora da se potrudi oko toga. Ma i to seksualnost i toga mi je više dosta. Stvarno, samo se priča o seksu, a nigde ljubavi nema. Šta je to? To nema odavno. To nikad nije ni bilo. Nije tačno. I nemoj da mi upadaš. Pa mora malo. Nenad i Ksenija, e ovako, pošto smo sad pominjali žene i Olivera je tu dala jednu kritiku na temu žena, žena koja sede kod kuće, ako ste mislili na one mlađe, one će sigurno razmisliti, one stari, one to već dobro znaju. E sad mi recite, po vašem mišljenju, žene se danas vrednuju po tome. E sad sam ja dala ovde neke opcije, ako ćete da vam pročitam ili odmah vi imate svoju tezu. Možete pročitati. Dakle, žene se danas vrednuju po tome, koliko su im partneri mlađi od njih, koliko nekretnina imaju od muža na svoje ime, koliko puta godišnje idu u šoping u Pariz ili ima ono koliko jezika govore, na kojoj su poziciji u firmi i tako dalje? Ne, okay. Ajmo, šta je ovo? Ali realno, realno vas pitam. Da, realno kažem, ja ću samo da dodam, ne idu u šoping, nego idu vikend ture i to sam baš videla, uverila sam se svojim očima da one tako izvestan broj tih naših mladih žena, nažalost i poznatih nekada, idu vikendom u petkom, tako, u Pariz, Rim, ja, tako dalje. I nisi ti tu. A šta rade, Olivera? I tu rade, boga mi, svašta. A mislite i na ono... Na to da balan. Ono na seksualnosti. Ovde su nam kao vide, a tamo, brate, svašta se dešava. Tako da taj dvojni moral i taj, u stvari, nemoral, to je nešto gde mi tonemo. A ovo, koliko su partneri mlađi od njih, koliko nekretnina od muža imaju na svoje ime? Pa to je samo dokaz ovoga što ja pričam. Apsolutno je to nemoral. Zašto? Zašto bi se one sa decom nekom vodale, mislim? Šta je to? Replika. Što, Ksenija, pa ti... Po tome bi ja bila najvrednija. A što, pa koliko su tebi bili mlađi? Po najmlađim. Pa koliko? Pa dobro, ja sam isforala taj fazon, zaista, vidim da sad prati sve taj trend. Ma danas je pre to glavna fora, među starijim ženama. Ali ne vole se. Ne vole se, nema ljubavi, sve je tako. Pa to je samo strast. Samo nema, nije ni strast, e da je strast. Nije ni strast. Pa jeste, veruj mi. Nego je račun neki, račun, to je. Račun ne postoji kod meni. Gospodine Čanak, po čemu se danas vrednuju žene od ovo što sam ja? Ja sam ovo zaključila na osnovu svega što se plasira i priče koje čujem. E sad, hoće da vam ponovim ili imate vi svoju tezu? Nemam nikakvu tezu, zato što uopšte ne shvatam, kad kažete po čemu se vrednuju, ko je taj koji vrednuje. Žena ženi, jao, super, blago tebi, ono, kao ideš u šoping svaki vikend, blago tebi, muškarac je mlađi,
Blago tebi, na muža si prevela 5 stanova, ili kad između sebe pričaju, one to pričaju. Jo, super, uspela sam od muža. Pa sam pravo se. Imam jedno malo pitanje. Ajde. U kom vi to društvu nalazite takve? Ma svuda, gospodine Čan. Pa nisam siguran. Dobro, pa zato recite. Nisam siguran zbog toga što nije istina. Nije istina da je to opšte stanje stvari, nego je to u jednom, za mene lično, odvratnom segmentu ovoga društva se napravilo od trgovina organima, u ovom slučaju genitalijama, i onda sad trgujemo i sad koliko nekretnina za koliko ovih usluga ugostiteljskih toga tipa. Znači, o čemu mi pričam? To je ponižavajuće, to je prezira dostojno i uopšte neću da razgovaram o tom. Zato što je, kada kaže neću razgovaram... A po čemu onda vi vrednujete ženu? Po tome, ono, kao, ne znam, sad sam ja ovde banalizovala koliko jezika govori, kako ima poziciju u firmi, po kome? Neću da je zapošljavam. Niti ću da je zapošljavam, niti da joj dajem stipendiju. Nego ako ćemo da stupimo u bilo kakav ljudski odnos, onda se moramo ponašati kao ljudi. A ljudi se mere po uzajamnim afinitetima, po uzajamnim osjećanjima. A ne mislim samo u smislu izbor partnera, nego generalno žene, po čemu se vrede. Ja govorim generalno. Dakle, da vidimo ako smo oko partnera, oko toga. Ako razgovaramo oko posla ili čega takvoga, onda me uopšte ne interesuje da je neko žensko ili muško, nego da li može da uradi taj posao onako kako treba da se taj posao uradi. I tu onda prestaju te priče. Vi kada pogledate uspešne ljude i uspešne žene, onda vidite da među njima jednostavno takvih pitanja nema. Ovog nema? Nema. Nema, zato što su ostvareni. Zato što ne treba niko da im prevodi nekretnine, nego i sami zarade. Zato što nemaju potrebe da se kroz parazitiranje na tuđem uspehu prave privid svoga uspeha, slikajući se u skandaloznim pozama za pretparačke novine. To je tako. Jeste. A šta je meni to fascinantno? Molim vas da mi objasnite, ko su muškarci koje ženama poklanjuju te skupe automobile? To je meni bilo fascinantno. U dve novine vidim da su neke poznate žene, koje su idoli ove mlađe generacije, jedna dobila kola vredna 100.000 eura, druga dobila kola vredna 80.000 eura. Če, ko poklanja ta kola? Oni koji imaju pare. Ne me razumete? Znači, ali ono kao šta, zašto, kako? Pa dobro, iskompleksirani mladi muškarci. Koji ima para, a nema stila. Koji nemaju pomnje. Koji ima para, a nema stila. A niste mene čuli. A zabavljaju se samo 2-3 meseca. Nažalost, niste mene čuli. Nisu tu u braku. Izvini, šta si rekao? To su muškarci koji nemaju pomnje organ. Pa moraju da... Pa ima i tu sigurno ne. Ema, to su zabavljene od 2-3 meseca. Ne spadaju, to nisu brakovi. I sad ova devojčica to gleda i ona vidi kako je njen dečko njoj kupio nešto. Pa da je njen mozak inače u životu. Ja vam, Sanja, dajem sad jednu ideju za sledeću seriju. Ajde. Da pozovete mlade devojke i mlade momke da vam oni kažu zašto ne mogu njihove veze da se realizuju, zašto tako brzo pucaju, koje su razlozi što se ne žene, što se one ne udaju. To je toliko velika tema, to je tragedija ovog društva. Jel upravo, Olivera? Upravo. Pravim onda pažnje, puno vam hvala. Zaista je to velika tema, jer ja imam muško dete, mislim, imam sina koji se još nije oženio, koji je... Jel u tom problemu o kome pričate? Naravno, zato što nailazi na strašne stvari, na upravo to. Ovo? Pa da. Imam ja do pitanja. Ajde. Pa za razmišljenje. Da li je prostitutka manje prostitutka ako se više plati? Aha, prvo. Zato što tu sad počinjamo da razgovaramo o tome o čemu se tu zaista radi. Jer to, ko je kome, kog šta poklonio, izvinja se, kada ste videli, u novinama ste videli. Koje su to novine koje se time bave? To je bilo u svim novinama. A, novine, pa dobro, mi kupujemo tine novine. Koje su te novine koje se time bave? Pa razne. I zašto je bitno onima koji su to radili da se to nađe u novinama? Ne znam, ali... Pa ja znam, zato da bi se sticala popularnost, jer se sad tu saznaju imena i to se na jedan put postoje pravi od toga imidž. Na osnovu čega? Para. Pa vidite, ko pošteno zaradi 1000 evra? Ne pada mu na pamet da ih baca na takve gluposti. Pa to sam vas ja i pitala, ko su oni koji to poklanjaju? Ko je poštena žena, ne pada na pamet da bude s nekim debilom koji će joj dati nešto. Ksenija, ajde ti si ovde najman sada, po čemu se danas između sebe žene vrednuju? Da, po čemu? Ovo, partneri mlađi od njih, nekretnine na svoje ime. Da, to je sada nova fora, da. A, B, C, D, šta biraš? Pritom sad je matrijarhat uzeo ovde. Dobro. Pod svoje, tako da... Čudno zvuči to matrijarhat, zato što sve to isto, ali malo nopačke. Dakle, sad se vrednuje koliko mu je starija riba,
koliko ona ima na računu i koliko ga puta vodi u šoping. A stvarno? Hello! Ima i to! Ne, nema. To, pa to je van pameti. Bilo je toga ovde u emisiji dosta. E sad, to je tema za razmišljanje, a ja sad moram nešto da vas pitam. S obzirom na temu o kojoj ćemo dalje pričati, ne znam da li ste vas imali taj moment u životu, ali ja pamtim vaš, gospodine Čanak, a to je da ste imali moment... Postoje oni ljudi koji takav trenutak u životu slave kao svoj rođendan, u stvari. Trenutak kada ste vi pali sa motora i gotovo jedva ostali živi, da li taj datum slavite opet kao svoj rođendan ili ne? I kako se to dogodilo? Mislim, to je moglo da vam se dogodi, u stvari. Šta se dogodilo, to znamo. Pa nije ništa moglo da se dogodi, mogao sam da ostanem na mestu mrtavih. To, koje... to mislim. Tako, moglo da bude. Moglo je biti i gore. Mogao sam ostati paralizovan. To je gore nego mrtav. To je bila velika prekretnica u mom životu i od tada sam naučio mnoge stvari, uključujući i to da više cenim život, da mnogo više cenim zdravlje i da najviše na svetu cenim prijatelje. Ko vam je u tom trenutku dao najveću podršku i ko vam je govorio budi hrabar, izdrži, ili ste vi sam sebi govorili? Nije tu baš bilo mnogo osoba po mene u tom trenutku iz mnogo razloga, ali kroz vreme prijatelji, ne mogu nikog posebno da izdvojim, ali prijatelji koji su mi pomogli da kroz sve to prođem. Ja sam ostao hrom zbog toga, to pitam, imam da. Problema sa hodom i tako dalje. Međutim, znate, kroz to sam naučio nešto drugo. Čovek je onoliko hendikepiran koliko je u glavi hendikepiran. Ne daj Bože nikome takvih nesreća. Ali ako čoveku se dese u životu, iz njih može da izvuče snagu za koju nije ni znao da ima. Tako. E sad ovako. I vi, i ja, a i vi ste isto tako svedoci šta nam se plasira sve ove 2008. 2009. godine. S jedne strane nas plaše tom finansijskom krizom i samo o tome pričaju. S druge strane sad ova, ajde, neću kažem medicinska kriza, ali razni stručnjaci koji nas plaše ovaj virusom gripa. I što kaže Andrija Milošević, u onoj pozorišnoj predstavi kako upalim vesti i samo prebrojavaju mrtve od Irana do Iberske magistrale. I teško da nešto lepo možeš da čuješ. I čini mi se da ona maksima da nada poslednja umire u Srbiji kao da u nekim trenucima više ne važi. Ali ja mislim da u pričama koje ćete čuti u jednom delu ove emisije ipak važi i da su ti ljudi proveli čitav svoj život boreći se pre svega za svoju decu. Predstavit ćemo vam sada dečaka koji se zove Miloš Cerović. Kada ima 10 godina, zajedno sa svojom mamom i sa svojom sestrom, on je doživio jednu saobraćajnu nezgodu. Doktori su mu rekli da nema nikakve šanse da preživi i ako preživi da će živeti kao biljka. I evo da čujemo i da upoznamo Miloša Cerovića. Oktobra 2000. godine lekari su predložili da se moj sin Miloš Cerović isključi sa aparata, da za njega nema nade i da neće preživeti. U 10. godini Miloš Cerović doživio je tešku saobraćajnu nesreću. Zbog masivnih povreda i krvarenja mozga bio je u komi punih 5 meseci. Lekarske prognoze da neće preživeti i da je svaka borba uzaludna bile su mač u srcu njegove majke, boreći se za njegov život dokle god na aparatima čuje otkucaje njegovog srca. Nemate vremena za strah. Vi se borite da on ostane živ. Noge su sve kraće i kraće kako ulazite prema šok sobi i osluškujete zvuk aparata, tačno raspoznajete zvuk aparata na koje je prikačeno moje dete. Plašim se da li ću zateći prazan ili pun krevet. U komi Miloš je dobio 3 teška trovanja krvi. Sepse su njegovu borbu za život pretvorile u borbu za minute i sekunde života. Samo smo ga držali za ruku i molite Boga da otvori oči. Očekujete svakog sekunda da otvori oči, ali vidite da se to dete topi pred vašim očima. Da dete koje ima 44 kilograma vrlo brzo odlaze na nekih 22-23 kilograma. To
Prošao je 11. rođendan, a Miloš je još uvek bio u komi. Njegov prvi rođendan, odnosno 11. rođendan u komi, doveli smo mu njegova dva najbolja druga i pripremili smo ih kako da se ponašaju, da ne plaču pred njim, da mu pričaju sve lepe stvari i dok mu Slava i Noris pričaju, iz njegovih okica kreće suza. Kada je nakon 5 meseci pobedio komu, prognoze su bile poražavajuće. Da neće telo, da hoda, da govori i pohađa školu. Ja svoje dete ponovo gajim kao bebu. Učimo ga da jede, učimo ga da hoda i učimo ga da priča. Rekli su da za mene nema nade i da neću preživjeti. Danas u studiju Miloš Serović i njegova mama Jasminka. Dobar dan, dobrodošli. Ja samo moram da kažem da Miloš je završio normalno svoju osnovnu školu, da je normalno završava srednju školu, da je imao skoro maksimum poena na prijemnom za srednju školu, da sada pohađa časove vožnje i da ima 20 godina. Bravo! Primetim i publika koju stoji da ti dok si gledao svoju životnu priču si zaplakao. Mislim, ja sam očekivala da će mama plakati, u stvari ti si. Sad kad slušaš ovu svoju priču, šta ti se prolazi kroz glavu? Evo, moj život od onda. Ceo tvoj život od onda? 10 godina prošlo u moje detinjstvo. Da. Jesi ti sada dobro? Sada kucnem u drvo, odlično. Je, odlično. Jesi srećan, zadovoljan? Jasminka, ja sam pitala malo pre gospodina Čanka da li je onaj trenutak kad je pao s motora i ostao živ slavi kao svoj drugi rođendan. Da li vi taj moment kad je vaše dete počelo normalno da funkcionišete slavite kao rođendan ili kad slavite svaki njegov rođendan, šta vam se prolazi kroz glavu? Mi nismo osetili naglo neko poboljšanje. To je kod njega strašno išlo sporo i tek posle godinu dana. Tako da mi ne slavimo ni jedan određeni datum, s tim što na taj datum kad nam se desi udes ne izlazimo iz kuće. Ne izlazite iz kuće uopšte? Ne izlazimo iz kuće, nikada 25. augusta niko od nas traje ne ide nigde. Iz kuće? Ostaje taj... A kad slavite rođendan, verujem da slavite rođendane. Da, da, da. Pa slavi on sa svojim društvom rođendan i dalje je u kontaktu sa drugarima iz srednje škole, pošto on prošle godine završio srednju školu. Tako da, on se sada... čak izlazi u grad sa drugarima i tako. Dobro. Devojku, je li imaš? Ne. A jel si imao? Simpatiju, mislim. Jesam, ali to je puklo odavno. Puklo odavno? Bitno. Pa dobro. Ajde, daj samo mami sad mamu nešto da pitam. Meni je najveći utisak, a verujem i vama, ostavi onaj moment kada su vam lekari govorili da isključite aparate i da pustite dete. Šta je u tom trenutku na vas uticalo da ne isključite te aparate? Da vam kažem, Sanja, ja jesam razvedena, bilo je reči, on je toliko, on u stvari nije imao ni jednu jedinu ogrebotinu, samo je imao na više mesta krvarenje u mozgu, znači kao da je imao par šlogova u isto vreme. On je moje dete, Nevena je moje dete, oni su rekli, od njega nema ništa, ona ima drugo dete kući, neka vodi računa o tom drugom detetu. Da li bi neka majka to mogla da uradi? Ne verujem, naravno da ne, ali vas pitam šta je u tom trenutku bilo jače? Samo taj osjećaj vašeg deteta, je li bio neko sa strane još koji sugerisao ili su svi sugerisali? Ja sam imala ogromnu podršku mog sadašnjeg direktora, tad mi je bio šef dr. Ranko Dakić, koji me je hrabrio da se borim, čak je rekao lekarima koji su to predložili da se sklone, da oni nemaju pravo da samo Bog odlučuje koliko neko živi, da pruže detetu onoliko koliko znaju, a ono što ne znaju da se sklone od njega. I šta vam kažu danas lekari kad vide da je on napunio 20 godina, da je čak sad pohađa časove vožnje, da ima jednu neuspelu ljubavnu vezu? Šta vam kažu? Pa, neće niko od njih da prizna, samo kažu, pa rekli smo vam, vreme čini čuda. Jedini čovjek koji je stvarno sve vreme verovao u njega, to je njegov taj fizioterapeut Milutin. A gde je bio na terapiji?
Izvini, Ksenija. Ne, htjela sam pitati gdje je bio na terapiji, gdje inače bio? Na VMA. Na VMA. A reci mi, ko je govorio, ko te najviše hrabri govorio, budi jak, budi hrabar? Mama, pored mene, sestra, porodica, ali na prvo mjesto moj i medved, Milan i Stjepanović, Balu. Medved? Da. Uzmite samo mikrofon, aha. Pošto se on budi iz kome u crtane filmove, najviše je volao da gleda knjigu o džungli, a i ličio je, pošto je imao 22-3 kilograma, ja nisam dala iz nekog mog sujevarja da ga šišaju u bolnici, pimo dugu crnu kosu i mršav kost i koža, a fizioterapeut, videli smo ga na slikama, je krupan, ima oko 120 i nešto kilograma, Miloš je bio Moglija, a Milan Stjepanović je bio njegov tata Medobavu. Ja, pa super. Super. Hvala vam, Đorđe Džungle. Samo da vas pitam, koliko ste vi koji ste roditelji u stvari panični roditelji? Olivera, oko Maneta ste panični bili? Nisam panična. Ništa? Nisam, baš kad je nešto ozbiljno, ja onda sam najsmirenija. Dobro. Evo ovako, sad ćemo da čujemo još jednu priču. Aleksa Milojević je rođen sa teškom srčanom manom i u jednom trenutku na njegove pete operacije, kažu, toliko plakao da je molio mamu da mu obeća da će živ da se vrati sa operacije, da su jedva uspeli da mu daju anesteziju. Aleksa Milojević. Tog dana kada sam došla u bolnicu, doktori su bili u panici. Aparati na koje Aleksa bio priključen nisu davali znake života. Aleksa Milojević rođen je sa teškom srčanom manom. Samo nekoliko sati po rođenju prebačen je hitno u Institut za majku i dete, gde počinje njegova prva borba za život. Nakon teške operacije odlazi u London. Punih 9 sati lekari su se borili za svaki otkucaj njegovog srca. U strahu i strepnji Aleksina mama iščekivala je prve prognoze. Hoće li preživeti? Prvi trenutak kad je on izašao iz sale, doktor me je pozvao da odem da ga vidim. Tada sam otišla u sobu koji sam videla njega sa 300 žica, sa 10 pumpi, veštačkim plućima, čitava mašinerija oko njega. Tad sam preživjela onako jedan veliki šok. Posle 3 dana Aleksa je pao u komu. Ja sam otišla u sobu kod njega. Onda sam videla da srušio mi se ceo svet. Ja vama ne mogu da opišem to. Znači, to su neki trenuci. Ja se sećam nekih 5 minuta kad su me polivali vodom, kad sam ja kukala i rekla da je on umro. Otkucaj Aleksinog srca bili su sve slabiji. Doktori su se odlučili za hitnu ugradnju pacemakera. Sećam se i tog utorka kad se on probudio. Jednostavno imam utisak kad sam došla tog momenta da je se on nasmeo i da je meni zaista bilo puno srce. Ne znam kako da mu opišem. Puno oči suza su mi onako kaptale na njegovo lice. Strašno, mislim, to je nešto čovjek mora da doživi, ne može ni da opiše koliko je to potresno i zaista, ali eto. Nakon 4 operacije srca, najstrašniji trenuci tek su dolazili. U 6. godini pacemaker da radi, Aleksino srce polako je prestajalo da kuca. On je plakao jako, meni je tada bio strašan trenutak. Verujte, kad je se otimao iz ruku, njena sestra nije mogla da mu da anesteziju, uopšte da mu priđemo. Pa smo nas troje ga držali i onda me stezao i rekao mi, obećaj mi da ću se vratiti živ. Mali Aleksa Milojević ima 9 godina, ide u školu i, ako bi se moglo tako reći, normalno živi. I danas je ovdje u studiju sa nama Aleksa i njegova mama. Poznaješ moje goste? Ne, možda se upoznaš, mama sedne. Dobar dan, dobrodošli, izvolite. Ćao, Aleksa. Gde si? Vi ćete Aleksu u krilo, tako. Aleksa, možeš ti kod mamu. Aleksa, odmah da nam kažeš, ili imaš tremu? Malo tremu. Nemaš, bre. Ko ti sad moji gosti u najviše sviđa? Evo vidi, Ksenija, pa gospodin Čanak, pa gospođa Olivera. Kaži ko? Svi. Svi pomalo, a koga? Ksenju, reci, bre. Evo, dobro. Aleksa, odnosno, gospođe Milojević, vašu smo priču slušali.
I sad mi recite, evo imala sam to pitanje za Čanka i za Miloša, evo i za vas. Kada slavite svaki rođendan, Aleksin, šta vam prolazi kroz glavu? Pošto je to nekako uvek najemotivniji moment za svaku mamu, to znam. Ima čak i one mame koje počnu svaki rođendan svog djeca, u trenutku kad duva svećice, krenu one suze radosnice. Šta vama prođe kroz glavu? Pa prođe mi taj 16. četvrtak u 8 sati. To je nastavak života, Aleksin i Bog. A recite mi, pošto roditelji koji nas sad gledaju, oni su često u panici oko toga gde će da upišu dete, u koju školu, koja će škola engleskog jezika za njega da odaberu, da li će dete da im ima u školi najskuplje patike ili neće i tako dalje. Sad mi recite, oko čega ste vi u panici? Oko njegovog zdravlja. U suštini, nikad nisam sigurna dokle će, šta će, kaže, umro zdrav čovjek. Nije bio, tako da ja sam uvek u tome, imam uvek... Uvek neki strah postoji u meni. Koliko god je on zdrav, ja njega svaki dan gledam kako se on ponaša, kako raste. To što on ima problem sa... što ima tu levu stranu srca veću nego desnu, što ima pacemaker, što je sve to preživao, što je preživao. Meni njegov izgled i njegovo ponašanje daje nadu koliko će onda živi i kako. Ja sam veliki optimista i... Ma živeće on i treba da mu date snagu totalno. Da uspijete da živimo što gore. Roditeljima koji su, ja sam malo pre postavila pitanje, baš panični oko male temperature, pa sad su panični oko ovog gripa. Jel mogu da kažu koji nemam decu? Evo, samo da kaže go. Aha, okej. Šta imate da im poručite? Pa ne, da ne paniče, tu nema ništa. Ono što će da se desi, desit će se. Slušajte mi, ne možete ništa da pomognete, nešto, mislim. Šta će da bude, bit će. Ja nisam veliki paničar, zato sam i uspela u svemu ovome. Ja sam veliki optimista, tako da... A ko je vas hrabrio? Pa, moj doktor Vlada Vukomanović, koji je bio 20 dana sa mnom u Londonu, on mi je dao dosta veliku podršku i pomogao mi u svemu tome. Objasnio mi šta može da se desi, šta ne može, i on je neki moj anđeo, čuvar i njegov. Jedan pozdrav za njega. I za veliku majku. E, samo da vas pitam, kada vi naiđete na problem u životu, kome se obraćate, ko vas savjetuje, ko vam rešava probleme, ko je ono prvi čiji broj telefona okrenete? Ksenija, Čanak, Olivera, ko će? Hoćeš ja prva? Ajde, Ksenija. Ajde, Ksenija, ajde, više ja. Ajde. Da je čujemo. Pa ne, ajde, čujemo i nju. Ajde. Ko rešava tvoj problem? Dobro, pošto svi shvati da sam ja tako jaka, pošto imam te neke svoje momente kad nešto urliknem, tako. Pa moja mama je moja najveća podrška i upravo zbog toga sam malo prije podviknula negde da treba verovati u dete i da trebaš da pričaš pozitivno. Moja mama je tebe uvijek tako pravo. Iako ja nisam majka, imam te neke odnose uopšte prema ljudima da ono kao šta sad, šta ćemo sad, ajde, idemo dalje. Mislim, prosto to sebi negde govorim pošto sam ja onako, znam da padnem i znam da razmišljam onako mračnije malo, tako da mi je to baš značajno. Gospodine Čanak, jeste vi bolje u rešavanju svojih ili tuđih problema? Ja se ne usuđujem da rešavam tuđe probleme. A kad vas pitaju za savjet? Nikad ne dajem savjet. Ne dajete? Ne, ne. Zato što to je najopasnija stvar koju čovjek može da uradi. Daš nekom savjet i onda posle budeš odgovoran ako savjet nije valjan. A kada vama treba neko da vam pomogne da rešite neki problem, kome se obraćate? Čiji broj prvo okrenete? Zavisi koji je problem u pitanju, ali uglavnom ne pitam nikoga. Nikoga? To su me naučili mudri od mene. Kad imaš neki problem, ne pitaj nikoga, zato što ako bude dobro, onda ćeš znati ko je zaslužan, ako bude loše, znaćeš ko je odgovoran. Ovako, ako nekog pitaš, onda možeš posle da vrdaš. Da ga nisam poslušao, bilo bi drugačije. Da, da. Ne pitaš, nikog radiš kako hoćeš i sam snosiš posledice. Olivera, jeste bolje u rešavanju svojih ili tuđih problema? Pa ja kad dođem pred neki problem, ja telefoniram Bogu. Ja se lepo pomolim, najiskrenije i najdublje. I već sam duboko tada uverena da je u izvesnom smislu stvar rešena. Da će meni Bog da pomogne jer ja to zaslužujem. I tako se isto pomolim i za svoje prijatelje. Pa, super. Moja mama isto riba, kao ono poruške po kojoj ti je. E, dobro. Poslušamo još jednu priču, jeste raspoloženi, jeste. Naravno. Devojčica se zove Anja Milićević. Ona je rođena s teškom srčanom manom. Prognoze su bile da neće preživjeti, da je ostalo možda samo još mesec dana, neki su rekli samo godinu. Anja Milićević.
Ona mi je rekao, žao mi je, ali to su takvi slučajevi, tu spasa nema. Ja sam jedva tad uspela da izgovorim i da pitam još koliko. I taj doktor mi je rekao, možda mesec dana, možda godinu dana, ko to zna. Anja Milićević rođena je sa teškom srčanom manom. Samo sa nakon rođenja hitno je operisana u Institutu za majku i dete, a zatim u Londonu. Operacije srca bile su uspešne, a onda se pojavio pritisak u plućima i Anjicina borba za život postaje sve neizvesnija i sve teža. Bila je u komi, ali posle par dana mi smo od ujutru do uveče sedeli samo i gledali. Ja sam pokušavala da održim svoje mleko, ne bi li jednom kroz infuziju dali moje mleko. Eto, to je bio vrhunac, a ja sam u sebi samo molila Boga da još jednom vidim te crne oke. A kada je orila svoje crne okice i dok su se radovali prvom rođendanu, odzvanjale su strašne lekarske prognoze da je ostalo još samo mesec dana života. Nakon 25 kriza svesti i teških borbi sa kandžama smrti, najstrašniji trenuci tek su se slutili. Ja sam mogla da osetim, ne da osetim kad će da bude kriza, nego prosto sam toliko poznavala svoje dete da znam taj prigušen plač kojim kreće to. Moram da kažem nešto što nikad nisam rekla. Posle 20 i kusur krize i kada je njeno telo fizički bilo toliko izmučeno. Znači, kada ona, čini mi se, već više nije mogla, onako me gledala onim tužnim okama, jer smo mi non-stop vraćali. Samo sam stala pored kreveca i onako su mi išle suze i pomislila sam, Bože, možda je ja mučim sad sa ovim što je vraćam. Znači, to mi je bilo najteže što sam ikad u životu pomislila. U tom trenutku nisam mogla više da budem sebična, jer zaista ono što sam gledala i što sam videla, bilo je strašno. Godina, ide u školu, ona je lepa jedna devojčica, vrlo slatka, koja obožava da peva. Jedan aplauz za nju i njenu mamu. Zdravo, dobrodošla. Evo, možete ovdje poredicenje. Zdravo, Anja, si dobra, Anja? Jesi, evo, zvoli. Ćao. Tu kod mame u krilo moraš. Reci mi, Anja, jel imaš tremu ti sad? Nisi ti prvi put u studiju, nisi, jel tako? Da. Dobro. I nemaš problema. Jesi dobra? Da. Dobro. Evo ovako, priču smo čuli, ja sam htjela samo vas da pitam isto ono pitanje vezano kad slavite svaki Anjin rođendan, šta vam prolazi kroz glavu? Pa, moram da kažem da je nama zaista svaki njen rođendan poseban. Mislim, nije fraza svakog roditelja, već je to dan kada smo mi najsrećniji na svetu. Znači, dan kada su oko nas svi naši prijatelji koji su sve ove godine bili uz nas. I to je dan pun ljubavi, sreće, veselja, ali trenutak kada ja Anđi ugodim u svećicu, kad svake godine vidim da je tu sve veći, veći broj, tad mama više ne može da izdrži. Da se mama rasplače. Da, ali od ponosa, ali zaista od ponosa, znači ni trunku tuge nemam u sebi, samo je ponos i sreće, verite. Da, a jel vam ste imali nekad taj trenutak slavosti za sebi govorili ja ne mogu više? Ne. Ne mogu da imam taj trenutak slabosti pored nje ovakve. Znači, vi nju kako vidite sada, ona je takva maltene rođena. Ona je uvijek bila nasmena. Ona svoj problem nosi kao da nosi kijavicu. Znači, to je dete uvijek raspoloženo. Ona je u trenucima kada joj je bilo najteže, mi smo pevali svi u kući. Kada nije znala da nam kaže šta želi, ona je kao beba zagrli tatu i mene i teram nas da svi u glas vičemo aaa, mi nismo znali šta je to. Kad je progovorila, ona je nas zagrlila i govorila, hajde sad svi zajedno, mi smo srećna porodica. I to smo vikali do besvesti. Znači, u našoj kući smo se uvijek trudili da bude smeha, da bude veselo, da bude puno prijatelja, puno dece. A onda kad padne mrak i kad Anči legne, kad mami i tati bude teško, onda mi otplačemo za sebe, a preko dana i sa njom samo veselo. Evo ovako. Onda
je bila ona ta koja je vas hrabrila. Ona. A to pitanje za Slavu sam vas pitala zato što sam skoro slušala jednu ženu koja je sedala tako u društvu. Žena ima dva sina, ima muža i ona kaže, jao, znate da me više mrzi i ne mogu da im pravim večeru i ne mogu da im nameštam krevet i ne mogu i sve me nešto mrzi. Ne, nikad, ni u jednom trenutku, čak i Anjina tolika velika želja bila da dobije brata ili sestru. Ima sad batu koji ima godinu i po dana. Znači, ja sam se stvarno dugo plašila i dugo sam to odlagala, ali Anja je pokrenula bila jednu kampanju u svom okruženju kada je imala dve godine, gde je svima zaista govorila, ali meni mama neće da rodi batu i seku. I kad bi oni govorili, ljudi meni ne poznima, sigurni smo da hoće, nego bi govorila, neće, sigurno, kažite joj i vi. I onda je u jednom trenutku to toliko proširila i na našu crkvu, i na našeg svešnika, tako da gde god da smo krenuli u prodavnicu, po hlebu, crkvu, svi su govorili, a zašto vi njoj... I sad ima brata, je li tako? Da, sad... Kakav je brat, Anja? Dobar, ne staško. Aha, ne staško. Jel te sluša? Da. Dobro, e sada, često ovakvi stresovi kroz koje mi svakodnevno prolazimo, oni manji stresovi kroz izuzetno velike, ostave traga i na zdravlje vaše. Kako se to odrazilo na vaše zdravlje? Mislim da smo mi zaista jedna prava, jaka, mala, srećna porodica koja se bori sa čim mora da se bori i svoj krst nosi onako kako najbolje vam. I to vi poručujete onima koji gledaju ovo emisiju. Hvala Bogu, tačno. S tim što mi, naravno, imamo jedan problem, ja to moram da kažem, da kod nas u našoj lepoj Srbiji se ovakvoj deci baš ne daje šansa. Ovo što je Anči ovde danas sa nama, to je, znači, samo naša dugogodišnja borba suprugova i moja. Mi nismo hteli da stanemo onda kada su lekari stali, kada su malo te ne digli ruke. Rekli su nam da postoje jako skupi lekovi koji bi mogli da je pomognu, ali to se kod nas znači niti refundira, niti postoje da se kupe ništa. Znači, mi imamo pravo da refundiramo taj lek, ali to pravo ne možemo da ostvarimo. Ništa. Vama hvala. Nadam se da će to da čuje onaj ko treba da čuje u emisiji. Želim samo da ostanete hrabri i dalje, tebi, Miloše, da nađeš što pre neku devojku, pošto si rekao si imao loše iskustvo. Jo, kad bi ja bila toliko velika zvezda, ja bi vama svima pomogla. Pa eto. Ali nažalost ja nisam, tako da nadam se da će velike zvezde pomoći. Da, ja se nadam da će to da slušaju. Da, hvala vam puno. Znam da je bilo vrlo emotivno i da nikom nije bilo lako ovde u studiju dok smo ovog slušali, ali ovako. Evo, ajde od nekog, od jednog pitanja koje možda i nije toliko... Mene mi ne pitaš da li mogu... Ma možeš, podrazumeva se. Ti si sve vreme bila pozitivna. Ksenija sve može. Ali bila si pozitivna da se oni... Ostavite mi što mi nesmete kancu za džubre da uđem ja unutra. Ovako, pristala bi da budem gost u emisiji Trenutak istine. Znate, emisiju koja je najgledanija na ovim prostorima. Pod uslovom da neće biti pitanja o mom, recimo, bračnom životu, o meni kao nekom ko vodi zdrav život i ko je sportista, da neće biti pitanja o mom erotskom životu ili o meni kao roditelju. Pošto su to neka pitanja koja se najčešće provlače kroz svoju emisiju, ajmo, Ksenđo, od tebe onda. Prvi put, o Bože, šta će to značiti? Ajde, te. Sažalila si se. Ma daj. Ipak ne misliš da sam toliko jaka. Okej. Ajde. Pa meni kao roditelju, šalim se naravno. Ne bi pristala na koju temu? Ne bi pristala na temu da u trenutku istine budu istinita pitanja. Po tim uslovom bi bilo. Znači da nema pitanja i da ne bude istina, onda bi mogla da gostujem. A šta bi pričala, sama svoju ispovest? Samo sa sobom. A recimo, kad bi bila ova pitanja, erotski život, roditelj, bračni život, ti, zdrav život? Bračni život, erotski život. Da, ja bi o svemu pričala. Roditelj, pa možda ima neka dva pitanja koje bi možda spomenula pomalo. Ali ne, mislim da, ne znaš što bi mi to trebalo u životu, zašto je što? To, dobro. Gospodine Čanak? Prima se pojavila ova emisija. Trenutak istine je bila za jedne dnevne novine. Je bila ideja da se napravi niz intervjua koji bi bili po tom istom principu, sa istim pitanjima, na koji političari odgovarali na poligraf. To je bilo interesantno. Jeste zvali da učestvuju? Ne, zvali su niz ljudi, a samo jedan pristao. Ko? Ja. Ma jer se šalite, gospodine? Ne, šalim se. Ja se nikad ne šalim. Ja nemam što da krijem, stvarno. Znači, sva ova pitanja i da ste gostali na televiziji, nemate ništa protiv, o svemu biste pričali. Jao, pa šta bismo tu saznali? Saznali biste istinu. Organizujte više to! Dobro, bilo bi pikantno. Olivera, biste vi prihvatili?
Ne, nikad. Pa to je meni banalizacija, potpuno ličnost ideja. Sada nekome pričam o svom životu. To je jedan razlog, a drugi je razlog što sam ja celog života govorila istinu. I da nema potrebe sad. I sve o meni znaju, nema šta više da saznaju. Mislim, sve drugo bi bilo zaista banalno. Dobro. A jeste raspoloženi onda da vam publika sad postavi po jedno pitanje? Sve uvek. Sve uvek za publiku, dobro. Ajmo, publika, pitanja pa polako da odjavljujemo. Do gospodina Čanka? Nedavno sam čuo jednu vašu izjavu da, pa ću ja malo je skratiti, da ako već moram da jedem tri tačke, da ne moram da hvalim kuvara. Na što se to odnosi ili kada ste tu parolu upotrebili u svom životu? Pa to je bilo kad smo pravili ovu vladu, ovu najnoviju, ovu aktuelnu. Biće aktuelna i kad se ova emisija bude emitovala. Pravili, kad je to bilo, onda je bilo pitanje učešća Ivice Dačića i Socijalističke partije Srbije, sa kojima smo mi uspešno bili sa različitih strana jedno 15 godina. I onda se došlo do toga da sad kao treba da se nađemo sa iste strane, meni je to jako teško palo. I onda sam razmišljao šta da kažem i onda je i to bilo to, ako već moram da progutam nešto neželjeno, pa moraš, pa progutaš, ali to ne znači treba hvalim kuvara i budem oduševljen kako smo to dobro skuvali. Tako je kako je, mislim. Da, dobro, ajmo dalje. Za gospođu Oliveru. Poznato je da su vam se mnogi divili zbog vaše lepote, uspeha. Čemu se vi danas divite ili kome? Pa to sam ja nešto slično i poznala. Ja se divim svojoj snazi, iako je to ovako zvuči malo narcisoidno, ali ja se stvarno divim svojoj snazi da sam sve ovo izdržala i da sam pobednik. Važite za jaku i pomalo nedodirljivu ženu. Koja je zapravo Ksenija Pajčin? Jo, kako teško pitanje. Pa ništa, nek budem, da bih htela da budem tako jaka. Ja nju uvek podržavam i naravno, negde takva osoba treba ti bude idolom. Pa nek bude Ksenija pa jedna opuštena osoba i osoba koja se još uvek malo bori sama sa sobom. Ali nadam se da ću jednu misli da kažem kao Olivera Katarina. U ovoj emisiji koju mi zovemo Hit Foto, gde smo mi dobili od glavnog i odgovornog urednika magazina Svet fotografije koja je izlazila o vama, a koja se najviše komentarisala. Hoćete da pogledate pa da zajedno prokomentarišemo? Ne može? Može. Ajmo. Ovdje gledajte desno, mislim da Olivera idemo od vas. Ovo je sa koncerta. E pa je. Ovo je lepo, nije ništa strašno. Kad je bio ovaj koncert? To je pre dve godine. Ne, prošle godine. Dobro, dobro. Ajmo da vidimo za vas, gospodine Čanak. Pa, vi ste rekli da nigde nije izašlo, a mi imamo. Ovo je vaša komšenica. Ne, to je moja devojka Jelena. Da, pa žalim se ja. Eto, imate neki komentar na ovu sliku? Znate kad su vas slikali ovo? Ne. A znate kad je izašlo? Ne. Pa eto, vidite da su vas i poslikali. Šta ga briga, njemu je tamo došlo. Dobrodošlo. Šta? Što? Sad čekam samo svoj deo. Ne, ali baš... Pa ne, kakav baš lepo. Prelepo. Lepo. To je to. Meni odgovara. I meni, lepa slika. Dobro, ajmo sledeće. Joj. Ksenija? To je to. Dobro deo mog nastupa. Da. Imate i gospodin Čanak ovaj komentar. Lep par, šta? Lepa slika, jel da? Desi ovo, je ovo tako deo tvojeg nastupa? Da, jeste. Da, moram da napravim neki provokativni deo i ovaj deo sam prosto... Jeste muškarci bi u tom trenutku, ko će tu da bude? Pa ne, oni se uplaše do duše. Stvarno? Pa kažem, ko će sada da izađe? Ajmo mali ovamo. Da. Stvarno? Ima tih momenta, ali eto, dečko je bio onako korpulentan i rad da uradi sve što treba. Pa super. Pa super.